Iznenadite svoje voljene sa specijalno dizajniranim torbicama. U ovom videu ćemo vam pokazati kako da štampate vaš dizajn na torbicama sa Breva UV štampačem. Kreirajte vaš dizajn u vektorskom programu. Mi ćemo koristiti Adobe Illustrator. Uzmite torbicu i pozicionirajte je u Breva UV štampač. Na Breva štampaču potvrdite štampu. Sa Breva UV štampačem možete štampati proizvode do 50 mm visine, a maksimalna površina za štampu je 150 x 170 mm. Breva takođe koristi različite tipove boja poput UV boja, boja na bazi rastvarača i boja na vodenoj bazi. Možete izabrati boje poput crne, bele, plave ili crvene. Vaše torbice će za veoma kratko vreme biti odštampane i vašim kupcima možete ponuditi vrhunski kvalitet. Unapredite vaš biznis sa Breva UV štampačem, najkompaktnijim UV štampačem na tržištu.